Luzeri, ne prilazite našem kampu. Kako god, mi ćemo biti u šatoru sa devojkama, jel tako, Kiba? Milana, meni se učinilo kad sam ušla u sobu da je bilo nešto između tebe i... Učinilo ti se samo. Mislim da ste hteli da se poljubite. Golupčići! Tvoja je greška što je Angie raskinula sa mnom. Ja želim, ali te neću poljubiti. Hej, zašto ne skupljate? Sad ćemo. Da. Angie, bebo moja. A za tebe, veliki, postaraću se kasnije. Opa! Stef, zašto ti treba toliko dugo? Okej, spremna sam. Onda izađi, Stef, jesi li ozbiljna? Zašto si se tako obukla? Idemo na kampovanje. Amina, Bubble će biti tamo, moram biti lepa. Stef, kakav Bubble? Niko ne nosi štikle u šumu, idi presvuci se. U redu. Slušaj, Kamil, to kampovanje je bilo odlična ideja učitelja Maxa. Tako je. Mislim da mogu srediti stvari sa Angie. Sa Angie? Ne bih baš rekao. Nakon onoga što se desilo na bazenu, sumnjam da će ti ikada oprostiti. Šta? Ma hoće. Ti si mi rekao i da nikad neće biti sa mnom, pa vidi šta se desilo. Izašli smo na sastanak, bio sam sa njom i umalo se nismo poljubili. Naprimjer, da sam ja Angie, nikada te ne bih izabrao. Da si ti Angie, ne bih te ni pogledao. U redu. Društvo, držite se na okupu, nemojte da se razilazite. Veoma je lako izgubiti se u šumi. Hulk, slušaj ovu zanimljivost. Basil, zašto smo pošli na kampovanje? Mogli smo da idemo negde normalno, klub, restoran, bioskop. Angie, kampovanje je romantično. Gledat ćemo mesec, zvezde, sve zajedno. Da, i sa nama će biti hiljade komaraca na koje sam alergična, i drugih buba i svačega. Ali ćemo biti zajedno u jednom šatoru, samo ti i ja, bez ikoga da nam smeta. Nadam se da nam neće ući bube u šator. Pa, Steph, kako je bilo na dejtu sa Bablom? Kakav dejt, Margo je sve uništila kada je gurnula Angie. Idite vi, mi ćemo vas tići. Kako to misliš? Zašto ti je Margo upropastila dejt? Pa Margo je gurnula Angie u bazen juče. I ona se pretvarala kao da se davi. I onda su svi muškarci krenuli da je spašavaju. Milana, kada sam ušla u sobu, činilo mi se da je bilo nešto između tebe i... Učinilo ti se. Kao da ste hteli da se poljubite. Samo ti se učinilo. Nešto mi je upalo u oko i kada si ti ušla, Kamil je hteo to da izvadi. Milana, zašto toliko to razvlačiš? Da smo ja i Bubble bili sami, sigurno bi se poljubili. Devojke, dolazite. Idemo! Pažljivo, molim vas. Pažljivo! Bubble, nadam se da me nećeš zapostaviti kada budeš sa Steph. Kiba, nije moja krivica što sam ja toliko popularan među devojkama. Sve se zaljubljuju u mene. A kako to? Moram ja naći neku devojku na kampusu. Glupi komarci, sklonite se! Alex, da li ti znaš da postaviš šator? Ne, ja imam vreću za spavanje. Imaš sreće. Inače, hoće li u tvoju vreću stati nas troje? Šta? Radije bih spavala napolju nego sa vama u vreći. Mi smo zaostali. Hajde da ih stignemo. Hajde. Društvo, stigli smo. Ovdje ćemo postaviti naš kamp. Izvadite svoje šatore. Učitelju Max, mi nemamo šatore. Imamo samo ovo, vreće za spavanje. Kiba, Bubble, bez brige. U redu je, pridružit ćete se nekom drugom. Neka se pridruže Hulku. Dobra ideja, Margo, hvala. Luzeri, ne prilazite našem šatoru. Kako god, bit ćemo u šatoru sa nekim devojkama, jel da, Kiba? Tako je. Angie, našao sam nam najbolje mesto u šumi. Ovdje je savršeno mesto da gledamo u zvezde. U redu, postavi šator. Hoćemo li živjeti ovdje? Ovo je najbolji šator. Ali zašto nije roze? Angie, sljedeći put ćeš kupiti najroze šator koji postoji. Hulk, kada će naš šator biti gotov? U redu, još malo pa je gotov. Čoveče, mislim da će naš šator biti najbolji. Tako je. Hvala. Odličan posao, momci.
Cool šator! Hej, devojke, ovo je naš šator. Momci, naš je! U redu, Hulk, ovo je veliki šator. Možemo svi stati. Nije loše kao što sam mislila. Šteta što ne radi Wi-Fi. Jesam ti rekao da će ti se svideti. O, puzzle, izgubili smo te. Šta vam treba? Mi nemamo šator, samo vreću za spavanje. Pa smo odlučili da budemo sa vama u šatoru. Jeste li poludeli? Jeste zaboravili da sam sada sa Angie? Ali ajde, sve je u redu. Tvoj šator je veliki, možemo svi stati. Puzzle, jesam li čula da neko hoće da živi sa nama? Angie, momci su došli. Imaju vreće za spavanje i žele da žive sa nama. Ovaj šator je premali čak i za nas. Treba da nađu drugi. U redu, rešit ću to. Jeste li čuli šta je Angie rekla? Odlazite odavde. Puzzle je takva papuča. Non stop Angie, Angie, Angie. Nađite drugi šator. Mislim da gubimo prijatelja. Da. Baš je cool što nemamo šator. Imamo manje muka. Samo nađemo neke luzere sa šatorom i gurnemo se. Ali kod koga? Niko nas neće pustiti. Bez brige. Smislit ćemo nešto. Ali moramo to što pre. Postaje hladno. Slušaj, možeš li mi dati svoju majicu? Mi smo prijatelji. Pa, ne baš majicu, ali izvoli, ovo je džemper. E, hvala. Pravi prijatelj. Hvala. Hajde, idemo da pitamo nekog. Idemo. Učitelju Max, čini mi se da niko ništa ne radi na ovom kampu. Momci upravo postavljaju šatore. Postavljaju ih već jako dugo. Već je postalo jako hladno. Moramo da napravimo vatru, a nemamo dovoljno drva. U pravu si, Margo. Dođite ovamo. Momci, dođite. Učitelj Max nas je pozvao sve. Šta se desilo? Angie, učitelj Max nas zove. Šta mu sad treba? Društvo, budite tihi. Vidim da ste se svi skupili ovde, ali imam neke loše vesti. Budući da je postalo jako hladno, moramo se pobrinuti da napravimo vatru. A nemamo dovoljno drva. Zato idite da skupljate. U čemu je problem? Ne, devojke. Ići ćemo svi zajedno za drva. Mi smo tim. Da, tako je. Ako smo svi tim, stavite nas da živimo sa nekim. Mi nemamo ni jedan šator. I nas. I mene. I ti? Puzzle, zašto moja prijateljica nema šator? Šta? Šta ja imam s tim? Okej, onda. Ona će živeti sa nama. Angie, kupio sam taj šator samo za nas dvoje. Diana neće stati unutra. Pričat ćemo kasnije. Diana, u redu je. Živet ćeš sa nama. Šta? Jeste tupavi. Nema mesta za vas. Učitelju Max, imam super ideju. Kako bi ubrzali proces, mogli bi se podeliti u parovima. Odlična ideja, Margo. Kamil će ići sa Milanom. A TikTokeri će ići sa Aminom. Da, ona će nam baš pomoći sa drvima. To. A Stev će ići sa Kibom i sa Bablom. Golubčići! A Angie i Diana će ostati ovde da dekorišu kamp. Dobra ideja. Dekorisat ćemo samo naš šator. Neka svako dekoriše svoj. A Hulk, ti ćeš ići sa Margo. U redu. Znaš, Margo, želim ti nešto reći. Šta? Tvoja je krivica što je Angie raskinula sa mnom. Šta sam ja uradila? Zašto si je gurnula u bazen? Zašto ti nisi spasio svoju ljubljenu? Pa, zato što ne umem da plivam. E, to nije moj problem. Znaš šta, Margo? Ja ću se vratiti sa Angie. I šta, hoćeš da ti pomognem s tim? Ja hoću, ali neću se ljubiti s tobom. Ne želim da se ljubiš sa mnom, samo želim da ukradeš Angie od puzzla. Da ukradem Angie? Kako? Ajde, objasnit ću ti. Bubble, je li istina da ti nema šator? Da, Steph, nemamo. Kiba, jesi li ti Bubble? Ona pita mene. Ne, nemamo. Je li imaš neki predlog? Pa, možeš živeti sa nama. Mi imamo veliki šator. O, cool. Hoće li biti mesta i za Kibu? Bojim se da nećemo imati mesta za Kibu, ali imamo mesta za tebe. Bubble je moj najbolji prijatelj. Ne može biti bez mene. O, vidim grančicu. Pokupi je. Da, sačekaj.
dođavola, bilo bi bolje da smo otišli po drva bez nje. Meni se sviđa. Da, naravno. Slušaj, moramo smisliti gde ćemo spavati večeras. Možete spavati kod nas, mi imamo ogroman šator. Da, hvala na ponudi, ali ipak nećemo živjeti sa Hulkom. Ali Hulk je dobar. Možda s tobom. Ovo je za tebe. O, hvala, jel ovo umjesto cveća? Da, pa u šumi smo. Jao, baš je slatko. Slušaj, jel se sjećaš kada smo bili u tvojoj sobi i Amina nas je za malo uhvatila? Da, upadne baš kad treba. Pa, možda da pokušamo opet. Hej, zašto ne skupljate drva? Evo sad ćemo. Da. Milena, hoćeš marshmallow? Da. Baš je ukusan. Puzzle, malo je zagoreo. Društvo, ne znam zašto smo svi snuždeni. Sad ću da vam otpevam jednu pesmu. Angie, mala moja, znaš da ne mogu živjet bez tebe ja. Puzzle, mnogo ružan ti si, ja sam mnogo jak, ni do kolena mi nisi. Wow! Šta je ovo bilo? Dobra ideja! Kao krpelj. Slušajte vic! Jednom davno živo je tupavi Hulk. Ha! Znate šta? Ne mogu više da trpim ove besmislice. Idem u šator. Angie, čekaj! A sa tebe, grubijane, obračunat ću se kasnije. Čekajte mene! Hulk, cool pevaš, sviđa mi se. Pa, društvo, mislim da je dosta za danas. Idite u svoje šatore. A gde mi da idemo? Mi nemamo šator. Momci, nađite negde da spavate. Zašto nisi ništa rekao? Zašto ga nisi udario? Angie, smiri se. Biće vremena za mene da ga udarim. Idemo da spavamo. I ja ću. Ti ne. Večera spavam samo sa Dijanom, kukavice. Angie, molim te, pusti me unutra. Rekla sam ne. Ne znači ne. Da li neko ima sobu za mene? Hulk, uspeo si. Da, mislim da je bilo super pesma. Tako i treba onom mršavom. Društvo, pišite u komentarima da li mislite da je Hulk pogrešio. I također lajkujte ovaj video i subscribeujte se na naš kanal. I ćao!